Dobro, okej, ljudi, znači, pročitali smo otprilike zaključke u 12.45, imamo vraćanje medijima, ja i Zoki ćemo da pričamo, eventualno Miloš, Sreten, Deki i Boban da budu tu prisutni. Od vidje sve lokalne i regionalne putem. Znači, naša sabrećna inspekcija da se rasporedi i da obiđe lokalne i regionalne putem. PDP i... Da bi mogli da dovedemo i saradnje, neposredno saradnje sa javnim preduzećem Srbija vode oko mojih saracija na vodama prvog reda. Ako ja nešto dovedem ti neko cete, znači bilo je dvije, da li vam treba nešto? Rekao sam nešto, da će kod ovo moli koga što se javi. Pa da ne znam što bi trebao. Gošću, imali još nešto? Neko znamo, neko stavljamo, neko čisto da znate, pa obilazi teren.